Ja prodajem kožne jakne, sam izrađujem, sa dva sina radim i otac je to radio, tako da je nastavljena proizvodnja svih modela kožnih jakni kao i bundi. Da, obavezno dolazimo već 20 godina svakog 15. i ovde je mnogo dobar vašar, mnogo ljudi dolazi i mnogo njih donosi svoju robu da prodaju, tako da u razgovoru sa njima mnogo njih su izrazili zadovoljstvo što dolaze. Dobro, ali lo snimanje.